Uglavnom stitri moji, da vidite se jedan problem, zbagao mi se zvuk mikrofona, inače bi čuli na jednu slušalicu, ali sam stavio mikrofon od kamere i naravno desio se problem i sa kamerom, bila je zoomirana, tako da smo ja jako bili zoomirani i nismo se mogli vidjeti normalno, ali postoji druga kamera koja je s bočne strane stajala, tako da, mislim imate kameru, ali nije to to. Ali nema veze, ja se nadam da se ne ljutite, mi idemo sad u video. Pozdrav štitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta Jakov je sa nama tu, tako da Jakov pozdravi ekipu, reci nji dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Uglavnom danas ćemo otvarati kutiju, igrat ćemo malo Brawl Starsa. Jakova nije bilo, pa dobrih skoro blizu mjesec dana nije bilo. Tako da smo odlučili malo da se Jakov vrati na kanal, ono znaš, pošto me stalno pitate. Uglavnom, ovo su pozdrav ekipu koja mi se pratila na Instagramu. Ako i vi želite pozdrav, se pratite mi na Instagramu koji se pojavi na ekranu. Nemojte zaboraviti zašnitati like, idemo skupit. Prošli put kad smo sa Jakovom snimali otvaranje kutije, imali smo 41.000 lajkova. Hajmo vidjeti koliko možemo na ovom videu sakupiti. I naravno, nemojte zaboraviti zaštititi subscribe, a mi idemo u video. Evo nas titri moji u Savu Brawl Starsu, znači danas ćemo otvarati kutije, igrat ćemo sa novim Brawlerom, upgradat ćemo ga, ja sam jučer kupio Power Points za njega, danas ćemo kupiti Summer offer koji nam donosi 8 megabokseva, 2000 golda i 150 džemova, što je wow, znači brdo svega. Jakov će to otvoriti, možda nam donese neku sreću pa dobimo nešto dobro. Pa da, možda dobimo nešto, neki star pare. Uglavnom idemo kupiti taj offer pa da nastavimo sa otvaranjem. Znači 150 džemova, idemo dalje. Ajde, doj, stisni. O, 2000 golda, dobro, polako otvaraj, nemoj brzo. Polako, ajde, nemoj žuriti, polako. Moj samo žuriti jer sad ću čuti... Bro, 8 džemova smo dobili, ček stani. Ti si imao za tara. Da, taru sam dobio, da. Ajde dalje, ajmo dalje. Znači 8 megabokseva, ovo jako. Koliko? Dobili smo, koliko smo dobili? Ček stani. 16 gemova. Dobili smo 41 power za ovog, točno za 8 bajta. Znači ne zvijedim me just. Ajde vidimo dalje, dalje. Okej, okay, Mortis, nemojte, Rosa, aha, Penny, i opet, dobro, opet džemovi, nice, ajmo dalje, okej, okay, ajmo dalje. Znači mislim da ćemo danas upgradeati Brawlere na max, budete vidjeli, znači to će novog Brawlera, ćemo ostale ćemo vidjeti, ali mi je, čudno mi je što nismo dobili još Star Power, nijedan Star Power nismo dobili, dobro, opet smo dobili za Taru, izgleda da ćemo morati Taru upgradeati, a? Ja si isto to mislim. Ne bude dobro ako ne budemo. Opa, 5 gemova. Znači već smo dobili od 8 ovih kutija. Polako, polako jako. Ne moraš... Ne, polako jako ve. Da dobimo nešto. A moraš polako da dobimo nešto. A nemam 5. Evo, hoćeš ti ja pokažem. Evo, gledaj. Gledaj više, otvoriš jednom. Vidi. Opa, Karl, dobili smo za Karla. Da imamo iću Karla. Njene. Okej. Za Boa smo dobili 73, šta? 4, ok, 6 ovih. Puno nisam. Ajde, otvaraj dalje ti. Ja sam jednu otvorio, znači, za mene jedna dosta, razumije? Polako, vidiš i kak sam ja to radio. Dobro. Ok. Opet zadarila. Piper, za Piper smo dobili 80, nice. Ok, otvorili smo se mi 8 boxa, imamo 4429 golda, znači, ja ti se sviđa skin. Tek njega kupim. Njega hoćeš. Tek 100% stvarno hoćeš da to kupimo. No, ja 100%, aj onda ga ti kupi. Aj. Ali, eto. Znači, kupi ga slobodno. Aj. To je to. Znači, čekaj da vidim. Čekaj, ali nismo ni vidjeli kak izgleda. Ti kupuješ čovječe, ti ko da ni tvoje ništa. Meni se ne ga iću sezon. Aj, sviđa ti se, sad ti da sve kupimo. Ovoga, vidi, ova Tara. Hoćemo Taru kupit ovo. Da, ja. Aj, kupi Taru. Znači, Taro kupi sve skinove. Znači, kupi, nice. Nego? Ne, sad slušaj me ovako. Kupit ćemo još ovo. Kupit ćemo još ovih Token Doublera, jer će nam trebat. Znači, kupili smo sad šnitri moji sve. Sad smo, znači. Čekaj sad, čekaj. Ajde, otvori još do kraja kutije. Znači, Bure, znači, moraš otvoriti. Ajde, znači, odmah na big box, znači, nema zezacije. Jako to odmah otvara. Može to, jako, bravo. Svaka čast. Idemo, otvoraj to Jakove, da se čeka, juhuu! Nemoj, nisam.
Jel te zezam? Pa što klikaš toliko brzo? Ja ne. Šta je bilo? Miša, tebi maloga. Da, mislim, otvori tebe malo. Ajde, otvoraj te kutije. Znači, otvoraj. Da vidimo. Joj, a de, ali ja toliko, znači, toliko kutija smo otvorili, nema start powera, ja ne vjerujem. Znači, ja ne vjerujem. Opa, dobro. Imamo 77 tiketa, što je super. Sad kad dođe novi ra... U, 8 gemova. Ovo je bila dobra kutija. Znači, ova kutija je bila dobra. Znači, 8 gemova nam je dala. Ok, Pam, i volio bi Pam upgradeat, pošto mi se jako sviđa njezin star power. I ova isto bila, i za krova smo dobili. E sad jako, gledaj se do ovu foru. Ićemo na 8-byte-a. Gle ovo sad. Znači, upgradeaj ga na max. Znači, slušaj, stavit ćemo skin i upgradeaj ga skroz. Skroz ga upgradeaj. Koliko ima, znači, upgradeaj ga skroz, sve potroši. Sve. Evo ga, na koji smo ga digli power 5? Nice. Koliko HP-a sad ima? 5160. Ne, laž. Znači, ako ja jednu rundu, jednu ti, može? Ajde, znači, gledaj sad ovo. Gaj. Opa. Ja ću. To, ja ću. Evo, on bi na mene. Kako kun. Riješili te pit. Od smo ga riješili, Vuka. Rekao se ja njemu koje gazda. Jesi vidio? Kao se ja njemu koje gazda. Evo, već imamo 3 ova. To znači već imamo preko 6300. Idemo na ovu, nijemo ovu je. Isuse, koliko gdje mi je. Pucate, pucate! Ma, šta nek puca koliko ovote? Ja ću njega čekat ovu. Ok. Pa neću, nas bi se sjezati. Ne, slučajno sam kliknuo. Ok, on je pobjegao, pobjegao je! On ne zna da sam ja jači od njega. On glup. O, šta on radi jako, vidi mi reći. Hoću se zezat! Ne, jako ne. Gle koliko imamo, imamo 7! Koliko imam HP-a? Zanima me, koliko će imam HP-a? 8000! E, idemo po ovi osmi, idemo po 8000 HP-a. Idemo točno 8000, 8360. Idemo po 10k. Gdje su ljudi? Ja nećem, ja nemam slušalice, ljudi uzem i slušalice, ne mogu čut ništa. Gdje se ko puca, ali evo na pamet igramo, op. Ne. Opa, dobre, uspjeli smo se izvučati. Dobre. Ok, imamo sad, mislim da imamo blizu 10k. Dobre. Evo sam tamo koje. Ti si golem. Možeš ti to. Uuu, sam mu napravio. Jesi vidio? Aj, može. Jako je, hoćemo dobiti ovu. Dobro. Neću bo. Čekaj. Šutite mu to govori. To je to, moj je. Jako je, pobjedili smo rundu. Daj pet. Ure. Rasturili smo ovaj game. Sad ti hoćeš nekog drugog Bravlera. Da. Nećeš njega. Što smo onda kupili skin za njih? Ti me ne zezaš malo. Pa ne, dobro. Ja ga ne znam igrati. A ne znaš, aha, okej, okay, ti hoćeš nešto što znaš. Okej, okay, šta hoćeš onda igrati? Evo uzmi. Znači, biraj si šta god hoćeš, nek si uzmi koji god hoće Bravlera. Ajde, da čujemo. Koje ćeš uzeti? Šta god hoćeš uzeti, možeš uzeti Leona, možeš. Spajka mi ti uzmo. Nije loži izbog, nije. Imam i drugi skin. A taj će skin. Vidite njega, on sam uzme i otvara kutije. U 8 gemova, tu legendu. Tu legendu. To je to, ajde, dej, stavite game. A, njemu je teško, malo on je drugo. Hoćeš ti upgrade? Ajde, ajde, space samo, ti pucaj, ajde, ja ti samo upgrade. Znači, ništa ne stišćem. Lag. Polak, nemoj toliko spama. Dobro. Viš onaj tu se. Jesu oni spajka buffali ili je to meni samo brzo sve zato što sam igrao onog Bravlera? Ne, nemoj pucat sad. Moramo se healat. Uuu, jako be. Dobre.
Nema veze. Dobro. Dobra runda, nema veze. Ne, on je baš jak. Da, bio, baš je bio jak, ali nema veze. Danas ti tri moje, ovdje ćemo završiti. Hvala puno na ogromnoj podršci. Ja se nadam da ste uživali. Od 1.9. izlaze Brawl Stars majice, tako da grmiće. I neće biti samo Brawl Stars, bit će i kao Marko KC majice. Uglavnom vidjet ćete sve to od 1.9. Ako vas zanima, ovih dana ću otkriti na Instagramu, tako da zapratite me na Instagramu. A mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada veliki, veliki Jakove. Pozdrav.